Nastavljamo s jutarnjim programom. Sa nama ovoga jutra gospodin Borko Košanski, Srpski telegraf. Dobro jutro. Dobro jutro. I gospodin Branko Radon, analitičar. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. E sad, raznih tema ima od jutros. Hajde vidimo šta piše Srpski telegraf. Je ovo moguće? Doći u 10 sati Dijana Hrkalović. Da, čuo sam da će. Ona će otkriti sve tajne, odgovorit će... Tajne čega? Nove vlade? Pa ko zna možda... Ko zna? Da li ste čuli juče? Ljudi, šta sve smišljaju? Juče dolaze ovde meni analitičar. Ja ne znam šta je s vama analitičar. I meni kažu, znaš ko će biti premijer, srpski premijer. Kao kladionica neka. Ne. I oni kažu Nebojša Stefanović, da njemu najviše možda se zaradi na kladionici. Čekaj, ja, evo, dok je to ide? Šta kažu analitičar? Pa čekaj, ne znam, Stefanović uterivao dugove za Šarić. Ja kažem, meni je drago da je opet Srpski telegraf nekako, posle, mislim, bila je jedna pauza, onako što se kaže, zatišje, pomalo je čak i zaboravljeno ovaj... Nebojša Stefanović, onda smo mi kronološki gledano ponovo sad u petak objavili najnovija saznanja o tome koje je njegovo bilo ime u toj Sky komunikaciji i namestilo se da je dan kasnije Dijana Hrkalović govorila za jednu drugu televiziju. Pa dobro, očigledno se neke stvari ubrzavaju, tako da vidjet ćemo. Ja... Eto, pitajte svašta. Evo, Srpski telegraf, ekskluzivno Stefanović se viđao sa čovekom bliskom Šariću. Da, to je danas. Uterivao dugove za Šarića, koristio Skype dok je bio ministar. Radi se malo komplikovanija priča, stvarno treba ljudi da uzmu da pročitaju. Radi se o novcu oduzetom od preduzeća Municipium koji su držali Šarić i braća Duško i Darko u Pljevljima i ne samo preduzeći, imali su isto imeni fudbalski klub, tamo malog fudbala, klub Municipium i tamo. I on koristio Skype telefon da je rekao brate Šariću, je to istina? Pa dobro, mi imamo, to je još u petak na subotu objavljeno ko je bilo to kodno, kako oni svi su imali neke nadimke, Edo, da. Čekaj, to je njegovo ime, Edo. To je ime u kao što su, ne znam, Belivuk je bio soprano. U tom Skaju svi... Belivuk je bio soprano. Da, pa ne znam kako oni to određuju. Pa ne, gleda Porodica Soprano, ova serija čuvena. To je obrazovna serija. Da, imamo ovu dvojicu policajaca koji su prilično bliski bili Stefanoviću. Dača i Mika, već su ih svi po tim nadimcima zapamtili. Oni su bili Portos i Aramis u tome. Tako da ne znam kako biraju uglavnom te nadimke, ali u Sky komunikaciji i najteže je policiji u stvari da provali ko stoji iza kog, jer cela komunikacija je, čak i kad se otvori telefon, šifrovana i dalje u smislu tih imena. Mislim da im je to bila i poenta. E sad, da li si gledao jučerašnji istup ministra Stefanovića, odgovor Dijani Hrkalović. Evo, Srpski telegraf kaže nije dao odgovor o prisluškivanju predsjednika. Ne, nije pomenuo, ne, nije dao odgovor. On nije rečju pomenuo prisluškivanje predsjednika Vučića. Ali Bjern, Krik, N1, Nova S, oni su prvi. Nije moglo da se pročita na sajtu ministra Stefanovića, jer kaže to je veliki fail, ne može da... Da, pa nama je stiglo u redakciju na mail, preko ovih transfera smo preuzeli, pa smo... Ali već je to bilo na N1 i na prvoj. Oni su prvi skinuli i oni su i branili Stefanović. Oni od prvog dana kažu da Dijana Hrkalović laže, a da je napala Stefanovića. Kako bi sebe... A onda se oglasilo specijalno tužilaštvo da u njenim pričama nema nikakvih dokaza, nema... To je poseban skandal. Znači, tužilaštvo za organizovani kriminal, to je gospodin Nenadić koji ga vodi. Srpski telegraf je više puta pisao... Ja se izvinjam, vrlo je važno samo i ovo. Vrlo je važno i ovo. Tužilaštvo za organizovani kriminal pokazalo je sve o sebi na slučaju generala Malešića, uhapšenog policajca iz Novog Sada. Srpski telegraf je, na moju veliku žalost, jedini prepoznao u čemu je ta priča. Drugi mediji su malo krenuli pa stali. Znači, čoveku su
kako figurativno da kažem, uništili život samo zato što je pošteno radio svoj posao. I što je bio kandidat za direktora policije. Mi više, da. Pa, priča se da je zbog toga, ali ja mislim da im je on zadru neki njihov biznis i interes. Čovjek je i dalje u pritvoru, produžavaju mu iz meseca u mesec. Na tom slučaju će se na kraju pokazati kako bi se reklo, i ko je Nenadić i šta je specijalno tužilaštvo. Juče su se još jednom pokazali. Ja, da ne ispadne ovdje, samo još ovo, da ne branimo mi ovdje Dijanu Hrkalović. Srpski telegraf je o njoj također prvi pisao. I to što ona priča o Nebojši Stefanoviću, vjerovatno je sve to u pravu. To uopšte ne znači da ona nema također veliku odgovornost na sebi. Ali evo, ministar Stefanović kaže monstruozne izmišljotine tabloida, nikada nisam koristio Sky telefon, prilog da pogledamo i vraćamo se da čujemo komentare. On je nas i tužio zbog toga, još je postupak u toku. Evo, sad ćemo pogledati prilog. Istraga protiv kriminalne grupe Veljka Belivuka započela u vreme kada sam obavljao dužnost ministra unutrašnjih poslova i očigledno je ključni segment te istrage upravo trenutak kada je FBI razbio tu enkripciju, povezao sve one koji su koristili Sky aplikaciju i stao na put onima koji zloupotrebljavaju takvu vrstu tehnologije. Informacije koje FBI podelio sa evropskim i našim službama značajno su pomogle da se prikupe dokazi i podigne optužnica protiv ove kriminalne grupe. Neću dozvoliti bilo kome da lažem i izmišljotinama stavlja metu na moja i leđa moje dece i samo njima poznatih razloga, a siguran sam da ćemo jednog dana saznati i zašto to radi. Evo, vidjeli smo, kako tebi izgleda ova polemika Dijana Hrkalović, Nebojša Stefanović? Pa nismo čuli te ključne odgovore i oko prisluškivanja, ovo što si ti rekao. Po meni, tužilaštvo... Iako je predsjednik Vučić to govori, nekoliko hiljadu i nešto je prisluškivanih razgovora bilo, neko iz policije to doneo predsjedniku. Mnogo je ljudi... A kud su oni slali to? Šta se radilo? Pa, vidi kako ide taj mehanizam. Da bi nekog slušao, recimo, hoće tebe sad da prate, na primjer. Prate, prate. Oni, recimo, znaju sa kim se ti čuješ često. I onda kao njega stave na mere. Znači, ti nisi na merama... To je preko Đuke, bilo kao i vreme Tadića. I okolo tebe, recimo, ima krug ljudi. Prate ekstremistu advokata Đukanovića. Da. I onda tebe prate preko ljudi sa kojima ti komuniciraš. I ti kažeš, mene prisluškuje, oni kažu, ne, tebe ne prisluškuje, ali prisluškuje moment koje pričaju sa tebe. Ubacuje u razgovor. Da. Mene, ovo je veliki skandal. Čekaj, ali ima zaštita predsjednika države. Čim se čuje glas predsjednika, to se isključuje u svakoj zemlji sveta. Jer oni treba štite predsjednika, a ne da ga prisluškuju. Mislim da bi trebao ministar odgovoriti na te optužbe. Prvo, to nije optužba Janka, Marka, Branka, nekoga. Nije dvoje su vodili ministarstvo, ali tako? Tako je. Znači, on je bio prvi čovjek, on je bio drugi čovjek. Mislim, to svi znaju. A šta je Rebić bio to? Razumeš. To nije neki policajac sa ulice optužio, ili tako, ministra za nešto što je čuo u kafani, nego neko ko je direktno bio prvi sa desna ruka, ili tako, ministra. Izvim samo što i nije jedini, imamo i Milačića, imamo Papića koji ga također direktno optužuju. Da. I po meni tužilaštvo ne bi trebalo da izleće s takvim stavovima, već da sasluša ministra, da vidimo šta on ima da kaže, ali ne ovako preko medija. Šta je problem? Ako se to završi tako samo na medijskom prepucavanju, nikom ništa. Znači, tresla se gora, rodio se miš i po stoti put afere se negde... Dođe neka druga afera, zatrpa se nekom drugom aferom. Pitanje stabilnosti u Srbiji da se ta afera reši. Pa jeste, značajno je, jer ovo nisu ljudi, nije to sad afera da je neki doktor uzao 50 evra da nekoga pregleda ili operiše, uzao 300 evra, 500 evra, već su ovo ozbiljne stvari. Znači, ljudi koji su vodili MUP i ona je optužena za ozbiljne stvari i ona njega optužuje za ozbiljne stvari. Znači, to negde mora da se istraži i da dođe do nekog sudskog epiloga. Naravno, ministar... Pa ako je ministar nevin, da ona bude odgovorna za... da kažemo, klevetu. Ako je on kriv, da on odgovara i politički i bilo kako. Znači, ali to ne mora da bude čak ili. Mislim, mogu oni oba da budu krivi. Ne, ne, u vezi ovih optužbi. Ali da se razgraniči čije maslo. Ne govorim ja zašto je ona optužena, već zašto ga optužuje. Znači to, ako ona njega optužuje da je odgovoran za te stvari, povodom toga
može čak i ona da odgovara ako ga je oklevetala, je li tako? Znači, ne govorimo sad... Ali jedno i drugo kažu da ništa nisu uradili protiv Aleksandra Vučića, da nisu pravili nikakvu zaveru. To je otprilike rekao i Nebojša Stefanović kad je prvi put optužen, kad je sazvao konferenciju za štampu u Domu vojske. I onda je rekao jednu reč. Ja sam bio na toj konferenciji. Sa željom samo jedno pitanje da mu postavim. Gospodine Stefanoviću, da li ste čitali transkripte prisluškivanih razgovora predsjednika Vučića? On je tada ovako izašao, ispričao je šta je imao 7 ili 8 minuta i takvom brzinom se udalio. Čekaj, nijedno pitanje nije bio... Ne, on je ovako je to bilo, evo, jedan blizu izlaza je namestio kao 100 i onda je samo šmugnuo, bukvalno je jedan metma. Nije mogao da se... Evo, juče je dao odgovor na optužbe koje je Dijana Hrkalević... Pa da li i dalje nije pomenuo to prisluškivanje? Nije bilo ni slova o tome. Znači, koliko Srpski telegraf zna, a znamo i objavljivali smo, svaki transkript svakog razgovora Vučića ili nekog od članova njegove porodice dolazio je na sto Nebojše Stefanovića i on je to čitao. Mi smo to objavili više puta, objavljivat ćemo i ponovo, objavljivat ćemo i nove detalje, meni je opet drago. Svaki dan izlazimo s nekim novim detaljima. Koji je to radio, je to odneo presiku Vučiću? Pa jedan od, Vučić je to nazvao jedan od poštenih policajaca, ne bi, ako on nije hteo da kaže ko je to, nije korektno. Taj čovjek se je pojavljivo u nekoliko emisije, bio i ovde. Na njega je pala sumnja da je on odneo presiku Vučiću. Na njega treba da padne kogotovo bio, ne sumnja, nego svaka mu čas što je to uradio. Da ti ste mogu rizikovati. Ti si u nekom trenutku postane neko svestan da se prisluškuje predsjednik države. I tu, naravno, ne može sebe da amnestira Dijana Hrkalović za to koja kaže pa ja sam znala, ali sam mislila da on to radi u dogovoru s Vučićem. Znači, mislim, ni to ne pije naravno vodu. Kako tebi izgleda, radim to što je ona rekla da je to, ona mislila da je to kontraobaveštajna zaštita predsjednika, da oni to slušaju, da mu neko ne bi naudio, da je to u interesu države i sve što rade i kontakti sa podzemljem, da je to u službi jačanja Srbije, a da nije to deo zavere. Da je ona kao mlada devojka... Jedno opravdanje, znači ona se time opravdava se, da li je ona bila svesna toga ili ne. Vidi, ti kad recimo prekršiš neki zakon, ne štitite to da li si svestan ili nisi, da li znaš uopšte, recimo, ti ne možeš da znaš da proći kroz crveno svetlo je zabranjeno. Ali ona je po funkciji podređena ministru i ona je morala da sprovodi ono što je ministar njoj naredio. Naravno, ali kažem... Nije ona mogla da radi protiv ministra. Da, ali kad se rade takve stvari, tu ja nešto sumnjam baš da su ljudi naivni, da ne znaju da li to ili ovako ili ovako. Sad onda treba i da dokaže da je to njoj tako predstavljeno. Što ona toga nije mogla da... Evo, mi imamo... smanjivanje Rankovića za prisluškivanje, jako je jasno da je te prisluškivanje uređaje da je to sve naredio Tito. I da je to išlo njemu, a ne Ranković. Pa Ranković bi saznao da je prisluškivao da će biti smenjen. Vratili daleko, ali zanimljivo je sad ovaj deo Stefanovića koji smo slušali gde on kaže u moje vreme je početa istraga protiv klana Belivuk i tako. A onda imamo svedočenje onog beše Ilija Milačić koji je bio koji je svedočio da je ušao kod ministra Stefanovića. Znači, on govori svoje lično iskustvo. Policajac koji je prvi otkrio kuću u Ritopeku, stavio ili je pod prismotru, otišao, sećate se tog čuvenog razgovora, kad Stefanović njemu kaže, pa ovo je, evo, ja sam na kraju mandata, nemoj sad, ja sam umoran, doće novi ministar, nemoj sad to da radite, sačekajte, u tom čekanju od 2-3 meseca, naravno... Odsečene su koza koliko glava. I sad on kaže, ja sam... U njegovo vreme je počeo. Pa majstore, baš upravo u tvoje vreme je zaustavljen. A on insistira da je tekst Sky telefona otkrio FBI. I to nije tačno, naravno. Ovdje je dokazano da je to pomoć Francuske, Europola i Francuska obaveštajna služba. Nije ovo prvi put da on pominje FBI, verovatno pokušava... A stano govori da ništa ovdje ne bi urađeno bilo bez FBI. On šalje neku poruku Amerikancima. Očigledno ono zašto je i optuženo medijima da je posle njegove posete i sporazum sa FBI, on se menja i on ulazi u neku kombinaciju za koju mi još ne znamo dok je. Ta poseta Americi će ostati večita misterija ako se neke američke arhive nekad ne otvore. Prvo je on otišao tamo dosta iznenada, ja mislim,
mimo znanja drugih ljudi u vladi i tako. Šta je rađeno, zna samo on, verovatno. Pojavili su se onda i spekulacije u medijima da neko na visokoj poziciji, što možda implicira i na bivšeg ministra, kaže da su upletene i strane službe, strane ambasade, a on sada kaže da kaže nisam predvodnik grupe zaverenika. Evo samo da pogledamo prilog. Ono što je najteže izrečeno, a smišljeno sa ciljem da pokušaju da pokvare moj odnos sa predsednikom Vučićem, i upravo laž da sam predvodnik nekakve grupe zaverenika sa ciljem da srušimo predsednika Vučića. Označen sam kao neko ko radi direktno protiv predsednika svoje zemlje, da sam kršio zakon i da sam sve to radio u interes ili za interese stranih država. Od svih laži koje su izrečene, ova je svakako najmonstruoznija i neću se zaustaviti dok svaka od ovih pojedinačno ne bude razobličena. Gospodine Radun. Prisluškivanje predsednika je jedna vrlo ozbiljna stvar koja ugrožava, znači, nešto što se zove nacionalna bezbednost. I tu ne može bude lokalna stvar. Znači, u ovim prostorima znamo... Pa evo, kad je prisluškivao Milošević, to je išlo CIA preko Hrvatske. I sad ne znamo da li je ovo išlo u Americi, kome išlo. I to, da kažemo, mi ni ne znamo ko je sad sve učestvovao u tom prisluškivanju. Da li je to rađeno za mafiju ili je rađeno za neku stranu? I kuda su sve curile informacije? Recimo, u policiji ljudi po nekoj, da kažem, službenoj dužnosti prate nekoga, ali pitanje je ko sve može da tu informaciju prosleđuje negde. Možda je sve rađeno legalno, po papirima, po, na primjer, neka procedura. Prisluškivali su Đuku, Vacića, a ne Vučića, to tako je zavedeno. Kada je, da kažemo, Nixon, na primjer, bio optužen da je prisluškivao... Watergate. Da, Watergate, znači on je zbog toga otišao. Čelnike demokratske stranke. Jeste. I to nisu čak ni bili nešto bitni. To u Čikagu, recimo. Mislim, nije to vrh. Ali bitno je prisluškivanje. Ali, znači, oni su bili dovedeni u vezu sa tada prvim čovjekom Amerike i on je morao da ode sa te pozicije. Znači, to je ozbiljna stvar. Ovo je neka vrsta srpskog Watergate-a. Ali, to ovdje očigledno nikom nije nešto baš preterano bitno. Znaš, kao, pa dobro, prisluškivanje. Nekako su mi navikli na to. Eto što ti kažeš, Amerikanci slušaju, Miloševića, svi, sve. Ovdje imamo, recimo, najmanje... Evo, prisluškuju i Angelu Merkel, što ne bi Vučić. A, da. Znači, ima u Beogradu možda 10, 15, niko ne zna, službi ovakvih i onakvih. Čak pojedinci kupe uređaje, pa prisluškuju. Tajkuni. Znači, ta oprema nije toliko ni skupa. Bili smo, ne znam, gde, u nekom javnom preduzeću, EPS-u. EPS prisluškuje. Jeste. Znači, ovde ima mnogo... Čekaj, EPS prisluškuje političke protivnike, a ne zna da li ima uglja za zimsku sezonu, da li će stavljati blato ili ugalj. Da. Pa, kažem ti, mnogo ima ovde, da kažemo, nekih stranih službi koje, da kažemo, imaju opremu koji mogu da prisluškuju, recimo, ljude koji su na ključnim pozicijama. Tako, neko je mrežu raspleo, mi ćemo dati sve od sebe da saznamo. Još jednu rečenicu, što je vrlo bitno. Jer moramo da... Jednu samo, da je mnogo bitno da u tih 1600-800 razgovora nije se pojavila ni jedna jedina kompromitujuća stvar. I to je, mislim, dobro za ovu državu, da iz svega toga, jer to bi se negde već pojavilo. Ali niko nije uspeo da izvuče ni zrnce nečeg sumnjivog. Ali kompromituje ovu državu to što možete prisluškivati predsjednika. Nevezano za prisluškivanje, govorim o sadržaju razgovora. Hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa i Happy televizije. Vidimo se neki drugi put. Nove informacije o slučaju Stefanović sutra u Srpskom telegrafu. Hvala vam na izveštavanju, poštovani gledalci. Kraća pauza, nakon toga nastavljamo sa jutarnjim programom. Novi gosti, nove teme, ostanite uz kanal televizije Happy.